Ulazna vrata svih objekata, sem prehrambenih objekata, apoteka i pumpi, zaključana su do ponedeljka. Ovo je odluka koju je krizni štab doneo na jučerašnjoj sednici. Nije ograničeno kretanje sugrađana i nije na snazi policijski čas. Danas je prvi dan mera koje su na snazi, a kako izgleda Aranđelovac, pogledajte u narednim minutima. Na Aranđelovačkim ulicama primetan je manji broj sugrađana i vozila. Veliki broj lokala ne radi, a o trenutnim merama mišljenja su podeljena. Ako tako treba, oni najbolje znaju. Oni su ljudi od struke. Sad, jedni kritikuju, drugi hvale. Sad svako je ponegde nešto u pravu. Koji je vaš stav? Pa ja mislim da treba. Da li ste za uvođenje još rigoroznijih mera ili mislite da je ovo u redu? Pa nisam baš za neke, ono totalno, da bude policijski čas ili ne znam šta ovako. Nešto mora da radi. Pa sigurno da nismo uveli ovo bez veze, samo je to tako radi. Najbolje je bilo da nema opšte korone, da nema ničeg, da sve radi, normalno da funkcioniše i to bi bilo to tako. Treba još oštrije. Još oštrije i rigoroznije. Kada kažete još oštrije, šta to tačno podrazumeva? I duže i strožije sve. Ko se uvati da greši po džepu, samo po džepu. U pravu su ljudi, u pravu. Pa dovoljno da ljudi cirkulišu i dalje, da budu u kontaktu, to je to. Šta mislite o merama koje je krizni štab doneo do ponedeljka? Pa šta mislim, dobro radi. Da li treba još strožije mere po vašem mišljenju? Pa treba opet. Koje, na primer? Pa šta znam, da duže traje to malo. Ovako je zatvoreno sve, sem prehrane, apoteka i pumpi. Pa sve. Sve, sve, dobro je to, šta ćemo.